Početak je novembra, što znači da nam sledi tradicionalna manifestacija Futoška kupusijada. Danas i sutra Futok će biti centar gastronomskog uživanja. Svi ljubitelji kupusa imaće priliku da probaju najukusnije specijalitete, a za najbolje kuvano jelo od Futoškog kupusa sledi i nagrada. Više o manifestaciji od naše dežurne ekipe, od naše Dunje Kovačević. Dunja, kakav nas program očekuje u Futogu? I Dunja, moram ja nešto da te pitam. Da li možeš da proveriš da li postoji neki slatkiš koji može da se napravi od kupusa? Naprimer. Slatki kupus. Nisam baš vrsna kuvarica, ali proverit ću sa organizatorkom, pa ćemo svakako doneti i te informacije. Tako je, mi se ovoga jutra nalazimo u Futogu jednim zaista lepim povodom. Naime, danas i sutra očekuje nas Futoška kupusijada. Svima već dobro poznata tradicionalna manifestacija. Što se tiče današnjeg programa, on je namenjen najmlađima, što znači da će deca iz osnovnih škola i vrtića biti uključena u brojne radionice i takmičenja i učiće o kupusu. A sutra u 12 časova očekuje nas svečano otvaranje manifestacije upravo na ovoj lokaciji na kojoj se mi ovoga jutra i nalazimo, a to je Kulturni centar mladosti. Više o programu ovoga jutra sa Aleksandrom Zdravković, jednom od organizatorke. Aleksandro, dobro jutro vam želim. Dobro jutro i dobro jutro gledaocima vaše televizije. Evo, koliko možemo da primetimo, poslednje pripreme su u toku, ali ja bih voljela da krenemo od ovog prvog dela, odnosno od prvog dana manifestacije. Dakle, u najavi sam i pomenula da je namenjen najmlađima, deca će uživati u radionicama, kog tipa i šta će to imati priliku da nauče. Pa evo, Futoška kupusijada je zapravo manifestacija po kojoj je Futog poznat ne samo u našoj zemlji, nego i regionu. Ono što treba negde da znamo jeste da je ova manifestacija u čast Futoškog i srpskog brenda Futoškog kupusa, autohtone sorte kupusa, o kojoj danas i naši najmlađi uče u osnovnoj školi Miroslav Antić. Već od pola 11 oni će na vrlo kreativan i zabavan način učestvovati u radionicama i poligonu, a moći će i da isprobaju specijalitete koje su za njih kuvali njihovi nastavnici i profesori koji se takmiče u kuvanju jela od slatkog kupusa. Ovakvo takmičenje očekuje nas i tokom sutrašnjeg dana. Veliki broj ekipa je već prijavljen kod organizatora. 895077 je bio broj. Mislim da su prijave zatvorene 1. novembra, međutim, ukoliko neko pozove, sumnjam da će ga baš i odbiti. Dakle, sutra nas očekuje takmičenje u kuvanju jela od slatkog kupusa i najbolji kuvari bit će i nagrađeni. Takođe, očekuje nas još jedno takmičenje koje privlači veliki broj posetilaca, a to je takmičenje u izboru za najtežu glavicu Futoškog kupusa. Ono što znamo da se Futoški kupus razlikuje od drugih kupusa po tome što je lagan, te stoga nije lako ni jednostavno uzgojiti tešku glavicu Futoškog kupusa. Naravno, sve ovo je začinjeno lepim programom i velikim brojem izlagača. Svi koji dođu u Futog moći će da isprobaju različite gastronomske specijalitete, da kupe zdravu hranu i naravno Futoški kupus, da probaju kuvani Futoški kupus i što je takođe vrlo važno, da uživaju u bogatom kulturno-zabavnom programu, koji već negde od pola 12 startuje na Bini, koja će biti postavljena u centru Futoga. Ono što je takođe interesantno jeste da će svi kandidati se takmičiti zapravo za najukusnije jelo od kupusa. A ja ću vam sada postaviti pitanje koje je moja koleginica u studiju postavila, a to je da li postoji neki slatkiš od kupusa? Da li ćemo i to imati priliku da probamo možda? Slatka sarma od kupusa, pošćemo je slatko. Mislim da će to biti. Svakako, da budem iskrena, da li postoje kolači od kupusa, ne znam. Možete da probate, ali verujem da sve što bude sutra spremljeno od kupusa bit će slatko pojedeno. Mi smo sigurni tako bude zapravo i svake godine. A kažete nam kako reaguju posetioci? Tu znamo da na ovoj lokaciji bude zaista mnogo ljudi da uživaju u celokupnom programu. Kakve su reakcije? Pa verujem da svake godine kupusijada dobija sve veći broj i posetilaca, a tako i zaljubljenika u ovu manifestaciju. Ono što sigurno znamo jeste da veliki broj učesnika programa i da veliki broj Futožana stasao uz ovu manifestaciju. Dakle, porasli su učestvujući, izvodeći program na Bini, na kupusijadi. I verujem da su već svi oni negde fanovi, da tako kažem, naše manifestacije. Očekujemo veliki broj ljudi koji nam dolazi iz cele zemlje. To su
su izlagači, a onda nekako spontano sa njima dođu i prijatelji, pa potom dođu svi oni koji bi voleli da probaju, da kupe, da iskuse, a naravno dođu i oni koji žele da uživaju u programu. Ove godine samo ću napomenuti da će u programu učestvovati i naša velika folk zvezda Zorica Brunslik i Kemišev orkestar, tako da verujem da će i to privući dobar deo posetilaca na našu manifestaciju. Verujem u svakom slučaju da će biti zanimljivo i naravno vidimo se na ovoj adresi sutra. Hvala vam puno na svim informacijama. Eto, dakle, poštovani gledalci, kao što smo imali priliku i da čujemo, Futoška kupusijada očekuje nas sutra. Svečano otvaranje je upravo u 12 časova na lokaciji na kojoj se nalazimo, a to je Kulturni centar Mladost, tako da vas ovom prilikom pozivamo da se pridružite i da uživate u svim tim specijalitetima od kupusa. A Ena, eto, dobre ideje da proverimo sutra da li je neko možda došao na sličnu ideju kao i ti da poželi zapravo da napravi kolač od kupusa. Što da ne, proverit ćemo svakako sutra. Da, evo, mi smo ovde se bavili proučavanjem tih recepata dok ste vi razgovarali i ono na što smo naišli je da postoji kolač od kupusa i čvaraka. Tamo smo to uvezali, da, evo, i sa Čvarak Festom i sa manifestacijom u Futogu. A Dunja, tebi i dežurnoj ekipi želimo, pošto je već kraj vaših uključenja za danas, da nam što pre dođete u televiziju, da se sklonite sa tog vetra. Da, nadamo se da vetar neće smetati posetiocima u Futogu. A Dunji, hvala naravno na svim uključenjima.